Ovako, kada je u pitanju prvi utisak, svi znamo da je on izuzetno, bar nam tako ljudi govore, da je izuzetno važan. Da li postoji mogućnost da ispravimo prvi utisak ukoliko nismo ostavili dobar? Postoji ukoliko radimo sa tom osobom i nekako smo osuđeni da je, pod navodnicima, da je vidimo svakog dana i da ona ima priliku da nas upozna na neki drugi način. U mnogim situacijama ne. Ne imamo šansu jer taj prvi utisak je filter. Da li ćemo mi nekome i dati šansu da ga upoznamo bolje? Neko ostavio loš utisak, nije nas gledao u oči, jednostavno došao je nekako, da kažemo, zarozan, neuredan. Sve je uradio da je ostavio loš utisak. Mi, kad budemo se pitali da li da se vidimo sa tom osobom, joj, naći ću nešto, moram da idem kući, čeka me drugarica. Babi da odnesem lek. Babi da odnesem lek, tetki da odnesem lek, svima da odnesem lek. Jednostavno, naći ćemo 1001 razlog zašto da se ne vidimo sa tom osobom. Iako ta osoba je jednostavno imala loš dan, što se svima nama može desiti, zato ja sam u tom imam neki princip da treba davati šansu za drugi put, ali posle drugog puta, ako se ponovi, ne treba trošiti svoje vreme. Apsolutno. A Marko, šta bi, kada smo kod prvog utiska, šta je ono što bi ti izdvojio što nekako uvek moramo da uradimo ako želimo da ostavimo dobar utisak? Prvi utisak je bitan jer on zavisi od nas. Sve ostalo u neverbalnoj komunikaciji ne možemo skroz da kontrolišemo. Pogotovo noge. Tako da, bitno je da gledamo osobu u oči i da normalno ispružimo ruku, ne ispravljeno skroz, ono takozvana da je kao letva. To se zove letva rukovanje, gde vi pravite barijeru sa drugom osobom, nego da je ruka pod uglom od nekih 100 stepeni prilikom rukovanja i da je ispravljena dlan pritisnut koliko je stisak druge osobe, ukoliko nije njen prelab. I to je to. Nema nekakve velike filozofije za ostavljanje prvog utiska. Sve ostalo se da srediti.